Zdravo dragi moji ljudi, evo novi video, konačno nisam neko vreme mogla da snimam i evo mene ponovo. Imam sada vremena da se malo posvetim ovom videu, tako da eto mene spontana tema. Razmišljala sam danas o ovoj temi i rekao ja moram da snimim ovo, imam danas vremena, tako da evo sledim taj impuls. Tema kao što vidite jeste tema o tome da li treba da se bavite energetskim radom, odnosno da budete terapeuti vezano za energiju, za neku energetsku tehniku. Dakle, ovo je video za svaku osobu koja želi da se bavi time ili se bavi time ili će se baviti time. I ovo je takođe za ljude koji na neki način možda i ne rade tretmane drugima, ali rade tretmane sa drugim terapeutima. Tako da ovo je video takođe za vas. Nekad može da bude interesantno da se to negde ta tema obradi. Ja sam neko ko radi te energetske tehnike baš onako, da kažem, jako mlada sam ušla u sve to. I na neki način u ovom videu ću da neko moje iskustvo iskoristim da bih negde prenela šta je bilo tu dobro, šta nije bilo dobro, koje sam ja neke pouke izvukla i šta je negde možda nešto što bi bilo korisno za vas u celoj priči. Dakle, ja sam jako mlada ušla, sve to sa 20 godina sam već počela da meditiram, tapkanja, afirmacije i tako dalje. Nisam išla tada na edukacije, bilo je potrebno određeno vreme da se to aktivira kod mene. Tako da sam ja u nekom određenom periodu završila i reiki, dakle od prvog stepena, znači sva 4 stepena sam završila. Ja sam radila reiki tretmane već 2019. godine, sam već počela da radim reiki tretmane drugim ljudima. Ja sam to tada u to vreme videla kao svoj poziv i to je bilo nešto što zaista mene ispunjava, jako, jako. Ja sam toliko gorela i želela da završim taj drugi stepen reikija. Ja sam već sa prvim radila tretmane nekim ljudima, jer to prosto drugi ljudi su čekali da ja završim reiki kako bih mogla da radim tretmane, mada sam ja negde onako malo nisam to dobro odradila, u smislu da je potrebno da se sačeka drugi terapeutski stepen da bi mogao da radiš sa drugim ljudima, a za sve postoji razlog. Dakle, sve što vas nauče i kažu da nije, da kažem onako, da je potrebno sačekati drugi stepen, to je sve sa razlogom. Tako da, eto, ako neko možda treba odgovor, možda neko i može i bez svega toga, ali eto, to je nešto što bih preporučila da prva stvar, dakle, da sačekate malo sa radom sa drugima. Sad, jedna stvar jeste da je ovaj video isključivo nekako možda više namenjen publici koja je mojih godina i publici koja otprilike je mlađa u tom nekom spiritualnom smislu, zato što sam primetila da ljudi koji se bave energijama, koji su mnogo duže u celoj toj priči i mi koji smo mlađi u potpunosti imamo drugu energiju. Mislim, to je moj neki uvid, ne mora da znači da je to tačno. Tako da moje neko iskustvo će više da možda da neke odgovore mlađoj publici. Dakle, ja sam radila reiki tretmane drugim ljudima, radila sam i hipnoterapiju, tako da svašta nešto sam ja radila. Radim trenutno Soul Origin, reiki radim, ali minimalno, dakle smanjila sam na minimum, ne samo zbog reikija samog kao takvog. Lep je reiki, kasnije ćemo da uđemo zašto sam ovo sve i htjela da snimim. Ali prosto sam htjela ovo da snimim zato što sam primetila neke određene stvari koje se ponavljaju i mislim da će ovo nekome da koristi. Dakle, vrlo je nekako kad vidim da biram reči, ja trudim se da ne biram reči jer ovo je stvarno tema o kojoj treba da se priča.
Dakle, šta sam ja negde shvatila, ja ću odmah onako da idem u središte svega i da kažem da sam ja primetila da ja nisam tip osobe i nemam taj tip energije gde ja mogu da radim ljudima, na primjer, 3 do 4 tretmana dnevno ili da radim neku sesiju koja otprilike, znači ne mogu da radim 2-3 sesije u toku jednog dana. Dakle, moj tip energije je takav da može, na primjer, da uradi jedan reiki tretman i to ne bilo kome, već kada ja osjetim da ja mogu to da uradim. Dakle, ja sam trenutno u toj fazi sad. Ranije je to bilo mnogo češće, mnogo više. Ja sam radila reiki tretmane uživo, radila sam online i tako dalje i tako dalje. Evo sad skoro sam imala prilike da uradim 2 reiki tretmana uživo i jako je bilo lepo iskustvo, izuzetno. Sad ja bih se vratila na određene stvari koje su jako važne. Prva jeste da ja sam kroz recimo Human Design videla da ja nisam tip koji može da radi mnogo reiki tretmana, ja konkretno. I da moja sakralna, ovo sam inače intuitivno dobila, jedna devojka koja se bavi Human Designom mi je to potvrdila da je taj moj uvid itekako validan. Ja kao manifestator i kao neko ko ima otvoren sakralni centar prosto nemam taj kapacitet da toliko reiki tretmana radim i generalno toliko da ulazim u taj generatorski, ovo će da razume ljudi koji su u Human Designu, taj generatorski moment, ja to nemam i to je to. To mi je bilo jako izazovno jer nisam imala tu informaciju. Tada mislim da bih drugačije radila i ne bih sebe dovodila u, slobodno mogu reći, burnout vezano za moj rad tadašnji. Druga stvar jeste, dakle, ta prva stvar jeste da i uključuje drugu stvar da vi vidite kako vi stojite sa energijom kao duša. Dakle, postoje duše koje su jako, imaju toliko jaku energiju da negde i mogu da se bave energetskim radom i tim tehnikama i svašta nešto. I negde njihova energija može da ponese taj spektar toga da recimo u toku jednog radnog dana mogu da urade više tretmana. A sa druge strane imamo ljude koji su jako osetljivi i oni upijaju apsolutno sve. Evo ja kao trostruka voda i manifestator i tako dalje. Negde dosta upijam gde god da se nađem, bez obzira na zaštite, bez obzira na apsolutno sve što sam probala. Jednostavno, ako se nađem u nekom okruženju, ja apsolutno upijem sve bez ikakvih filtera, znači ništa. Jako je bilo teško da to prihvatim i dan danas mi je malo onako teško da se sa tim nosim. Jako često mi se dešavalo kada upoznam neke ljude, pitaju me, ali koristiš zaštitu kada radiš tretmane? Ja kao, apsolutno. Konstantno nekako sam imala osjećaj kao da ljudi pokušavaju da nešto promene kod mene, da nekako mi daju neke savete koji apsolutno ne mogu da se nikako primene na moju energiju. Dakle, nikako. U najgorem tim nekim periodima naravno da sam i tad prestala da radim tretmane, prosto ne možete, ako se ne osjećate dobro, ne možete da radite tretmane. Kod mene je bio taj slučaj da sam bila jako, doduše to je bilo iz više razloga, dakle pregorela, izašlo iz neke vrlo onako izazovne veze, doduše raskid je bio izazovan, ali veza kao veza i nije bila toliko izazovna. Radila dosta reiki tretmana, davala sam se, bila sam people pleaser, znači postoji više razloga šta se tu sve izdešavalo. Naravno nisam se ni suočavala sa svojim senkom i tako da. Znači ima tu 1000 stvari, sad ne bih ulazila u sve to. Ali taj moment gde sam vrlo onako lakoverno ušla u celu tu priču sa tretmanima
I upravo nadam se da će neko da uči iz mojih grešaka. Dakle, ja sam vrlo zdravstveno bila ugrožena u tom periodu, stvarno je bilo onako ekstremno, životno sam bila ugrožena, znači to znaju najbližima, da čak ni oni ne znaju toliko, zato što ja prosto nisam htjela nikoga da opterećujem, nisam htjela prosto nisam pokazivala koliko sam loše, bukvalno. Ja sam tu provukla nešto, ali ljudi nisu znali, nisu shvatali prosto šta se dešava. Neko možda jeste, neko možda nije. Ali dobro, eto, ja sam se iščupala iz toga, sve je to prošlo. E sad, šta se tu dešava? Dešava se to da jako mlade osobe ili osjetljive osobe ili neko ko nije rešio neka određena pitanja, kao ja, na primjer, što sam bila spasilac, ili sam želela da budem moćna, snažna, jaka i tako dalje, što naravno ne znači da nisam i ne znači da vi niste moćni i tako dalje, ali jaki. Ali ja govorim iz te prizme sebe, znači iz ove tačke posmatram sebe i vidim da sam htjela da primenim neku silu, da budem možda primećena, da budem voljena, da budem prihvaćena. Ne znam šta je tu tačno bilo kao obrazac, kao odbrambeni mehanizam, da ovo je obrazac, ovo nije odbrambeni mehanizam. Ali sve u svemu jeste moja namera 50% bila dobra, 50% nije. E sad, šta je ono što je meni falilo i šta sam ja shvatila kroz vreme? Kao prvo, fizička aktivnost. Dakle, fizička aktivnost, jako telo su bili ključni u celom procesu. Znači, ključni su bili u celom procesu zato što snažno telo može mnogo više da uradi. Znači, snažno telo, prosto kada idete u teretanu ili radite jogu, vaše telo je mnogo više spremnije da biste vi mogli da radite energetske tretmane drugim ljudima. Znači, logika. Mene tu niko nije naučio. Znači, niko nije rekao, Zorana, previše si osjetljiva da bi radila ljudima tretmane, možda treba da usporiš, tako da meni su uglavnom govorili, to su čišćenja, čistiš karmu, to su čišćenja i tako dalje. Ok, ima i toga, se ne lažemo, ima toga. Ali ovde bih stavila akcenat na fizičku aktivnost. Znači, ako ste terapeut, bavite se nekim tretmanima, sad možda da bude reiki, možda bude theta healing, možda bude, ne znam, ima toliko tehnika, ili rad sa ljudima. Znači, sama priča sa ljudima nekad može da bude kao neki tretman, da se tu desi neka razmena. Tako da je fizička aktivnost, znači to je prva stvar. Druga stvar jeste, kod mene je značilo, meni je lično značilo što sam počela da primam energiju, znači tu jednu božansku snagu. Ne mogu sad mnogo da pričam o tome, ali bit će prilike, tako da to je nešto što me zaista osnažilo, pročistilo i dalo mi dosta snage. Treća stvar koja mi je mnogo pomogla jesu pranajame. Dakle, pranajame su nešto što mnogo volim i one daju tu snagu telu, daju puno čišćenja tih meridijana i pranajame su zaista fantastične. Ako ste reiki terapeut, reiki učitelj ili energetski terapeut, pranajame su fantastične i one daju tu čvrstinu, daju tu stabilnost, dakle to je nešto što je mnogo važno. I evo sad bih spomenula emocionalnu stabilnost i generalnu stabilnost koja je izuzetno važna. Ja u par trenutaka u svom životu se uopšte nisam osjećala stabilno. Može da se desi da sam bila u pogrešnom okruženju, da prosto sam bila preosjetljiva, nisam tada poznavala sebe i tako dalje. Dakle, tu je mnogo faktora uključeno uvek i zato je jako važno da sebe upoznate. Dakle, to je nešto što je ključno, da sebe jako dobro upoznate, jer vi ako sebe ne poznajete i bacite sebe u iskustvo da radite nešto što možda nije za vas ili vaša energija nije spremna za to, više ćete da propatite. Mislim, naravno, naučit ćete lekcije, to je sve vođeno, to je sve suđeno i tako dalje, ali ovaj video jeste svrha negde da se probudimo na tom nekom nivou, da ne možemo samo da uđemo u određenu tehniku i kao to je to. Znači, jako je važno da vodimo računa o našoj energiji, da vodimo računa i o ishrani, da vodimo računa o našem okruženju, da vodimo računa da li smo okruženi dobrim ljudima, dakle, da li smo okruženi ljudima koji nas istinski podržavaju ili smo okruženi ljudima koji negde
nam ne žele dobro ili prosto nije okolina podržavajuća. Dakle, ja i dalje to učim da prepoznam, zato što postoje neke određene nijanse gde mislimo da je okruženje podržavajuće, zapravo to nije. Ili nažalost da se iza leđa dešavaju jako ružne stvari, da neko nas podržava, a zapravo ko zna šta misli. Tako da jako je važno da imamo ljude koji nam dobro misle, koji nas podržavaju, koji nam daju ljubav, koji daju podršku, koji daju vetar u leđa. Dakle, to je nešto što je mnogo važno. Isto za energetskog terapeuta. Da se nalazi u tom nekom prostoru gde je voljen, gde ljudi ne okreću leđa očima, da misle da ste delulu i tako dalje. Dakle, jako je važno da vi budete uzemljeni, da vi budete svoji. Dakle, vi kao terapeut negdje nosite tu odgovornost da za svoje telo, za svoje mentalno stanje, za svoje psihičko, znači kako god, 1000 tih stanja. Tako da ja sam počela da radim ponovo reiki tretmane, naravno minimalno, zašto baš biram s kim radim i ne radim to stalno, dakle to da naglasim. Negde je bilo ključno kod mene i kad sam ja osjetila da ja sam spremna da ponovo radim, jeste kada je moje telo bilo jako, kada je moje telo bilo stabilno, kada je moja psiha bila stabilna, kada je znači mentalno telo, fizičko telo, znači astralno kako god, znači svi nivoji su bili na neki način jako stabilni i ja sam tu osjetila, ja sam sa lakoćom radila tretmane. Ne mnogo naravno jer prosto ne može. Maksimalno sam radila sad letos 2 tretmana dnevno i to za klijentkinje koje su mi stalne, koje se redovno javljaju, bar jednom nedeljno radimo reiki tretmane i održavaju lepo svoju energiju, tako da jako je velika čast i zadovoljstvo raditi sa tim klijentima. Tako da to je lepo. Mislim, to je njihova želja naravno da radimo jednom nedeljno. Ja nikad ništa nikom ne namećem, nikad ne govorim treba da uradimo toliko i toliko. Mogu nekad da dam neki predlog, ali uglavnom ljudi prate sebe. I samim tim i ja pratim sebe uz njih. Kada bi Zorani iz, ne znam, 2000, možda 20. godine, 2019. kada je meni najteže bilo i kada nisam bila za svoja, kada bi mi neko rekao ovo što ja sada vama govorim, moj život bi možda bio totalno drugačiji, ali ja ne bih imala to iskustvo, ja ne bih sa tog potpunog dna životnog i psihičkog, ne znam, ja mislim da je ovo dosta i psihički nekako kad padne čovek, kada izgubi motivaciju, kada prosto se ne osjeća podržanim i kada čuje ovakve reči, prosto se zapita se i zaista može da donese odluku da li je to za njega ili nije. Tako da pozivam vas da razmislite da li ste terapeut sad terapeut uopšteno možda može da se odnosi, možda ovo gleda neko ko je psihoterapeut ili psiholog. Da li vi radite iz vaših trauma ovaj posao ili iz te energije spasioca? Bože, ja sam studirala književnost, tako se izvinjam. Tako da to je jedna od stvari koja je mnogo važna, da to preispitate, to je jako važno da preispitate. Druga stvar, koliki je vaš energetski kapacitet, kako je vaše okruženje, jer zaista nekada, meni se recimo dešava jako često kada sam, ovo je mnogo važna rečenica što ću sada da kažem, ako ste u okruženju nekoga ko ne veruje u vas, nije dobro. Nije prosto dobro, neće vas razumeti ti ljudi i koliko god da se trudite jednostavno neće vas videti, samo će onako da vam traže neke mane i da vas kritikuju i tako dalje, tako da ne znam sad za koga, ovo je sigurno nekome kliknulo sada dok ovo gleda, ali prosto nemojte biti okruženi ljudima koji ne veruju. Ne u vas ili u sebe, generalno koji ne veruju. Neko ko nema hrabrosti da sledi svoje, sad sam otišla u drugi smer, ali nema veze, vjerojatno je ovo jako važno.
prosto ne možete, pa ne možete da budete uspešni terapeuti sa ljudima koji ne veruju. Tako to je mnogo važno. Tako da, eto, ta stabilnost je jako važna i fizičko telo i ako je to zaista vaš poziv, vi ćete znati, vi ćete osjetiti. To je to. Kao što je moj poziv Soul Origin. Soul Origin je zaista nešto što ja ne znam kada ću prestati da to radim, ali Soul Origin je kao neka moja tehnika, tako bih rekla, gde zaista to je moje polje, jako me ispunjava i moja duša raste uz taj Soul Origin. I tu je bilo izazova dok sam bila slaba, kad nisam mogla da radim. Tu sam imala jaka čišćenja, mnogo jaka čišćenja. Sada je to negde na minimumu, ali se i moj način rada promenio, totalno drugačije radim, mnogo lakoće dolaze informacije, tako da je to mnogo važno. Mnogo je važno da vaša aura bude pročišćena, da imate određene tehnike, meditacije, napredne meditacije. Jako je važno da imate i učitelje koji vas podržavaju, koji su zaista tu za vas, onoliko koliko mogu, zato što ne može baš svako da se posveti svakome. I tu dolazi mnogo do zameranja, zato što ljudi nemaju osjećaj da neko ima, ne znam, 100, 200, 300 do 1000, 2000, 3000, 5000, 100.000 učenika. Tako da je to isto nešto što je jako važno. Tako da, zato, juče sam snimala na storiju, zato je važno da vi iznutra razvijete taj kompas. To je mnogo važno, da razvijete taj kompas, da vidite šta je dobro za vas, šta nije dobro za vas i da ne projektujete isto na učitelje, na terapeute, jer su i oni ljudi. Svi smo mi ljudi, svi imamo mane i vrline, niko nije savršen. Nešto najgore što možete uraditi je da idealizujete energoterapeuta. On je samo alat. Dakle, on je samo alat i to je nešto što je mnogo važno da razumete. Dakle, alat za dobru energiju, kanal, alat, kako god. Tako da, eto, ovo je jedan video koji je morao da izađe iz mene, prosto je morao da izađe. Ja se iskreno nadam da će ljudima da znači, da im da neke odgovore. Tako da, eto, ima mnogo ljudi koji imaju jaku energiju, ali ne znači da svako treba time da se bavi. Ja konkretno radim samo Soul Origin za sada i minimalno Reiki, a naravno astrologija kad uleti, ali sad primarno moj prvi posao je vezan za administraciju i za onako 3D posao, što bi se reklo. Tako da sada energetski rad negde je dodatni posao za mene i to radim iz ljubavi zaista, tako da eto, to je to. To je to, nadam se da je nekom značio ovaj video. Ja ću da preslušam ovaj video zato što jako često kad se snima čovek nema osjećaj šta priča, bukvalno. Onda kada se završi snimanje, onda pomislim, ja, trebalo je ovo da kažem, ali dobro, to samo znači da je to materijal za naredni video, tako da, eto, ljubim vas puno i uživajte, pitam puno vode, baš je onako toplo ovih dana i budite u miru, to je to, uživajte u hladnoj kafi, hladnoj limunadi, hladnom soku, prirodnom i to je to, ljubim vas puno i uživajte. Ćao!